Najlepši trenutak za svakog roditelja jeste taj prvi odlazak od lekara i potvrda da čekate bebu. Međutim, kako to izgleda kada saznate da umjesto jedne stižu čak tri bebe? Mi smo prvo saznali da su blizanci i baš smo se obradovali. To mi uvijek smo želili da imamo dečaka i devojčicu, ali doktorka je na tom prvom ultrazvuku rekla kao u jednom ovom mešku ima neka senka, nisu znali šta je. I baš se dugo mučila oko toga da vidi šta, i onda je rekao, ajde vidjet ćemo za 7 dana, ali moguće da će ovaj embrion da odustane sa daljim razvojom. Kad smo došli na sljedeći ultrazvuk, ona je rekla, ovo su trojke. I to su njih dve koje su se podijelile, i one su jedno jajčane bliznakinje, a dečak je sam. Cela trudnoća za mamu Mariju protekla je sasvim uredno i bez nekih posebnih teškoća, kao da je u pitanju jedna beba. Zacrtala je svoj cilj, kaže, izdržala je do 34. nedelje i u februaru porodica Đukića postala je bogatija za tri nova člana, za Dušana, Nikoletu i Doroteju. Meni je san stalno bio da imam dosta djece, inače volim djecu. I to je bilo fantastično. Čak na prvom ultrazvuku sam rekao, možda su trojka. Tako da ispunila mi se želja, i da smo birali dve devojčice i dečak, opet bi tako bilo. Ali oni su izlazili jedno po jedno, zato što ipak su trojke, oni jesu bili veliki za trojke, ali su devojčica i dečak imali po kilogram 830, ona imala kilogram 960, pa su bili na institutu za neonatologiju, dok nisu dostigli težinu. Kada su dostigli težinu oko 2,5 kilograma, pušteni su kući, on je bio veći. On je odmah u startu krenuo sa više hrane, on je bio malo veći i u početku je bilo malo naporno dok su bili baš mali, i onda nam je baš trebala pomoć, tu je sve krva koja nam je pomagala, ali sad kako su veći nije problem. Za ovaj mladi bračni par ništa ne predstavlja problem, jer kako ističu, kada postoji obostrana podrška i razumevanje i kada se sve radi sa uživanjem, ništa nije teško. Na samom početku suprug se odmah uključio sam, apsolutno sve, preslačenje, hranjenje, apsolutno sve, nije imalo tu deljenja obaveza, ti radiš ovo, ja ono, sve smo radili nekako timski, zato nam možda i jeste lakše. Mi smo mladi ljudi koji treba da uživaju. I u braku svom, i sa djecom, i pre djece smo uživali, tako da smo samo nastavili svoj put, uživamo sa njima i mnogo je bitna ta podrška. I meni, od supruge, i ja da budem podrška supruge. To smo željeli, kada nešto želiš i uživaš u tome, onda se i ne plašiš. Mislim da današnja omladina se čak i plaši. Da ima više djece, čak i jedno dijete, kako ćemo, šta ćemo, ne razmišljamo o tome kako ćemo, nego samo idemo, živimo i uživamo. Najbitnije je uživati i tu nema šta da se pogreši. Znači, sve nam je dostupno, sve imamo i onda uživamo. Ipak kada je reč o podjeli poslova, tata Nebojša iskreno govori šta je to što ipak radi je prepušta mami. Najteže je ono što ja ne radim, to je pranje flašica. Sve ono što je najteže, ja to ne radim. Radim ono što je lepo, uživam u preslačenju, pogotovo u kupanju. To nam je omiljeni deo i to traje dugo. To traje bar sat i po vremena, njih troje. Nekada jeste naporno, ali uživanje, okupati njih troje, jer da se uklopi vreme između njihovog obroka kad su oni raspoloženi, svo troje da se presvuču, okupaju, da se sve stigne. Ima vremena, ima posla, ali smo ušli u tu neku rutinu i stižemo sve. Olakšavajuće okolnosti mi kažu što su i bebe jako zahvalne i dobre, što im omogućava da sa njima mogu svuda da idu i sve da stignu. Hranimo se, podrignemo, spuštamo se, igramo se i tako izgleda naš dan. Nema tu ništa specijalno, nama jeste tempo 24 sata, ali mi za drugačije ne znamo. Nama je u principu isto, da li smo kod kuće ili smo negde s njima, sada planiramo letovanje. Pakovanje, ako idemo negde, to baš izgleda onako malo žustro, da kažem. Ali kažem vam, šta znam, ja ne znam za drugačije. U startu smo tako krenuli i to je to, nas to ispunjava. Veliku pomoć pružaju i baba i deda, kojima su ova tri unučeta promenila smisao života. Podjednako i uzbudljivo i emotivno, baš. Ali, hvala Bogu, sve je prošlo kako treba i evo sad uživamo. Izutra, prvo pošto ja i muž popijemo kafu i onda se
poguramo na stepenicama ko će pre do njih da dođe. Oni su tad već naspavani. E, onda je pravo zadovoljstvo i sreća. Ne znaš u koga pre da pogledaš i kome pre da se obratiš. To ne može se opiše. Ne može što da se opiše, to samo može se doživi. I deda je doživio. Deda samo vetar u leđa. Deda nije za... Deda je tako, deda. Deda dođe izutra te iznjavi i posle popikne. Eto, vidi si. Jeste. Tako moja unukica kaže. A Nebojša i Marija kažu da se neće buniti ako im roda donese još neku bebu, a imaju i posebnu poruku za sve buduće roditelje. Da se ne plaše obaveza, da je ovo najveće bogatstvo i najlepša obaveza u životu koju možete da imate. Nemamo razlog za strah, jednostavno sve da radimo sa uživanjem, sa zadovoljstvom i ako nas dvoje možemo sa troje djece, mogu svi očevi da se uključe sa jednim djetetom, sa dvoje, jer to je veliko uživanje i to nema šta da se pogreši. U prethodnoj godini rođena je 1791 beba manje nego 2019. a i za prvih 6 mjeseci ove 2021. godine statistike su poražavajuće. Ipak ovaj mladi bračni par uliva nadu da ipak još uvijek postoji šansa da se te brojke promene.